bićemo sutra kada nas 100 dana vlade predstaviti jedan, ja kažem, nije program, ekspoze je suštinski program vlade, ali novi zamajac i novu energiju gde ćemo pozvati sve da Srbija mora da radi, da se vratimo i radnoj etici, da shvatimo da kad radimo imamo mostove, imamo ove wellness centre, hotele, čuvamo prirodu, imamo jaču vojsku, imamo veću bezbednost, imamo bolje opremljenu policiju, imamo bolje opremljene kliničke, bolničke centre, domove zdravlja sa lekarima, medicinskim sestrama, ne zatvaramo rudnike, poštujemo rudare, gledamo da im povećamo zarade. Prosto pravimo, više ulažemo u kulturu, naravno, u sport, sve one oblasti koje čine život jedne države ili ambijent jedne države. Naravno da su preduslov za to mir i stabilnost. Mi teško podnosimo sve ovo što Kurti radi. Mnogo je tu igra živaca i nerava, ali moramo da ostanemo mirni, jer oni hoće da isprovocira neku našu ishitrenu reakciju. Njemu je potreban sukob, Kurti je potreban sukob. I mi ne smemo da nasednemo na tu njegovu igru. Ja molim građane Srbije da nemaju utisak da je Srbija slaba, nego ne smemo da nasednemo na tu, na taj scenario koji je napisan još 90. godina, gde bi mi trebali da ispadnemo loši momci. A onda da dođu one sileđe pa da nas maltretiraju. Moramo da budemo pametni i da pokažemo i strateške i taktičke spremnosti da ne nasednemo na te provokacije.